Javno preduzeće Polet iz Plandišta pokrenulo je kampanju Veca šolja nije kanta za otpatke kako bi sprečila građane da bacaju neadekvatan otpad u kanalizacionu mrežu, jer to uzrokuje brojne probleme u radu sistema za prečišćavanje otpadnih voda. To je odlaganje otpada koji ne ide, naravno, i ne baca se u Vecu šolju i ne bi trebalo da prolazi kroz kanalizaciju zbog velikih troškova koji nam nastaju na reparacijama pumpi, koje jednostavno zbog čvrstog otpada koji je neprimeren za bacanje u Vecu šolju, naravno i ovaj sam prolazak kroz kanalizaciju, dolazi do zastoja, do kvarova i ja ovom prilikom ponovo apelujem na nesavesne građane, pod navodnicima, iz razloga što zaista ne znamo dok ćemo uspeti da finansijski podnesemo troškove koji su zaista enormni. Odradili smo jednu akciju sa flajerima. Dakle, svaki građanin je dobio na kućnu adresu flajer sa, jedan da kažem, edukativni flajer. Šta sme da se baca, šta ne sme da se baca. Kako kažu, bacanjem neadekvatnog otpada dodatno se opterećuje rad pumpi za prečišćavanje i uzrokuju se češći i veći kvarovi. Sam efekat toga trebalo bi da se postigne da se makar umanji procenat kvarova na samom prečistaču, jer smatram da je nemoguće da se kvarovi jednostavno otpišu, jer znamo svi da kada dođe do zastoja pumpi, dolazi i do izlivanja fekalija, a znamo koliko je to zaista štetno za životnu sredinu. Kako bi unapredili stanje kada je reč o zaštiti životne sredine, u Plandištu su osmislili i zanimljive načine da edukuju stanovništvo o potrošnji vode. Krenuli smo i sa kampanjom obaveštenja građana o samoj potrošnji vode, gde smo napravili jedan flyer, recimo koliko šta troši vode, koliko česma, koliko veš mašina i tako dalje. Iz razloga što imamo jako puno reklamacija i žalbi građana da jednostavno troše više nego što imaju. I onda kada su videli, naravno, letak flyer, koliko šta troši, veliki procenat njih je odustao da dođe na reklamaciju. I kada je reč o odlaganju baštenskog otpada, pronašli su praktično rešenje. Krećemo jednu novu delatnost, tako bih ja rekao, to je prikupljanje tog baštenskog otpada, jer građani sad pogotovo proleće, leto, orezuju ruže, granje i tako dalje, onda bacaju u kante gde u stvari treba da ide komunalni otpad. Sada smo kupili jednu prikolicu, traktor postoji i krenut ćemo jednom nedeljno Plandište, za sada da kažem pilot projekat eksperimentalno Plandište, pa ćemo onda i okolo mesta ako se pokaže kao dobro. Dakle, da smanjimo odlaganje tog komunalnog otpada. Želimo da malo i komunalnu službu rasteretimo, jer imamo samo jedan kamion smeća, tri zaposlena, tako da napravili smo neki adekvatan raspored i gledamo da pokrijemo sve ono što možemo. Zaposleni u Poletu, kako bi ukazali na problem sa odlaganjem otpada, odveli su nas i na samo lice mesta i otkrili šta se dešava kada dođe do zagušenja. Svaka crpna stanica koju mi imamo u opštini Plandište sadrže po dve pumpe. U slučaju da je jedna zastoj, da druga može da vrši svoju funkciju, ali da ste došli prošle nedelje, videli bi da smo u toku prošle nedelje imali tri dana non-stop, da kažemo, dolazilo do zagušenja te crpne stanice sloga, gde smo morali da angažujemo ljude da se pumpe, jer najveći problem što se te pumpe izvlače napolje. Znači, ne može se nikako drugačije odstraniti taj, da kažemo, deo koji zagušljuje pumpu ili zagušio, i onda mora da se angažuje dizalica, ljudi, da bi se to odstranio. Uzroci za prestanak sistema za prečišćavanje otpadnih voda mogu biti brojni, ali su uglavnom predmeti koji nisu razgradivi. 60% to su vlažne maramice koje nisu razgradive, koja pumpa ne može da iseči, da može da radi, nego ona se zalepi i privuče ostale i onda dolazi do zagušenja. Svaka crpna stanica ima i korpu koja zaustavlja te, da kažemo, delove koji nisu adekvatni za bacanje. Mi te korpe redovno čistimo, ali prođe i nesavisni sami građani i vide i sami šta se dešava kad nama pumpa stane. Najveći problem imamo oko sloge što dolazi do izlivanja fekalija i onda to pliva, da kažem, jedna paralelna ulica
pliva, izlazi fekalije napolje i to nije dobro ni za zaštitnu sredinu, nije ni dobro za same građane. Pored vlažnih maramica, znači nalazimo delove odeće, nalazimo delove od onog briska, da kažemo što koriste se u domaćinstvu, samo mi nije jasno kuda može to tako nešto da prođe, da bi došlo nama da stvari problem. Sami građani kada prolaze vide i ne mogu da veruju šta to mi izvadimo, što ste mogli da vidite pored crpne stanice što se nalazi, da je to sve znači delom nesavisnih građana. Za kraj razgovora apelovali su i naglasili da smo svi jednako odgovorni i moramo savesno da se ponašamo kako bi sprečili nastanak štete veće vrednosti na komunalnoj infrastrukturi. To je završna faza, znači ta stvar, da kažem iz kanalizacione mreže, dođe da se ostranjuju sve strane materije, mulj i onda ta voda koja se prečisti, znači vidite imamo ovde dva bazena i ovde se dešava da ovde pumpe stanu i ovde imamo problem, iako imamo razdvajanje, da kažemo, tih delova koji upadnu, da kažem, kroz kanalizacionu mrežu, ali šta da radimo, naš je posao da mi to radimo, da održavamo i nadamo se da će kroz neki apel i ove flajere što smo odradili, da ćemo smanjiti naše te obaveze, jer izlivanje fekalija nije prijatno, nije ni zdravo, nije ni korisno za nikoga.